manjeg sela, ni više uglednih domaćina. Kutovo, jedno od najmanjih naselja u opštini Kragujevac, može se pohvaliti sa nekoliko firmi koji dalje uspešno posluju, ali i sa više stočara koji u svojim štalama i oborima gaje veliki broj goveda, svinja i ovaca. Jedan od njih je Jovica Radovanović, koji pored dugogodišnjeg uspešnog bavljenja uzgojem svinja, drugu godinu sa mesta predsednika Saveta mesne zajednice uspešno predvodi svoje selo. Ja sam posle završetka srednje škole, 93. još davne godine i jednog fakultetskog pokušaja, tako da kažem, imao u glavi da je mnogo pametnija stvar da kod kuće pravimo neku ozbiljnu priču, nego da se sve to završava da bi se išlo kod nekoga da se radi, znate. Pa smo tako postepeno, malo po malo, može se reći od 2006. godine prešli u neku ozbiljniju priču gde smo napravili jedan objekat savremeniji nego inače na ovim terenima što se viđa i krenuli u ozbiljniju proizvodnju prasića i naravno uzgoja krmača, tako da smo s vremenom polako rasli i došli smo do nekih 30 krmača u eksploataciji u ovom momentu. Koliko je danas sa cenom koja stalno varira taj posao isplativ? Pa ako gledamo samo danas i prethodnih mjesec ili dva dana, ovaj posao je jedva isplativ. Ali pošto svaki posao u poljoprivredi mora da se gleda, a pretpostavljam i u drugim granama, ali ajde sad pošto pričamo o poljoprivredi, na neki duži vremenski period, ja u okviru svog domaćinstva vodim evidenciju i uvek na svakih 5 godina se pravi presek. I u okviru tih 5 godina gledamo da li smo se pomerili napred, da li stojimo u mestu ili da li nešto manjka. Tako da kada se pogleda period od 5 godina, može da se vidi značajna neka finansijska razlika u odnosu uloženih i dobijenih sredstava. Cena tokom godine varira. Obično kada su veliki praznici u pitanju, kako državni, tako i verski, cena ume da bude i poprilično dobra. Od pre, na primjer, 10 godina pa unazad, zaista zavisilo od toga da li je praznik u pitanju, da li je mrsno, da li je posno, poštuju se verski kalendar i tako dalje. Međutim, u zadnje vreme, ovaj naš interni verski kalendar ili neki drugi državni praznici ne doprinose toliko tome u promeni cene, koliko doprinose neki globalni interesi nekih tamo koje mi ne vidimo, ne poznajemo, koji sa svojim uticajem nekog mesa koje treba da bace ili treba da ga eventualno prodaju nekome, da ga daju nekome na uništenje, oni najviše kreiraju cenu mesa u našoj zemlji. Uz, naravno, blagoslov ljudi koji treba da vode računa o nama. Koliko uvoz mesa, uvoz svinjskog mesa šteti interesima? Uvoz mesa ne bi štetio ako bi to meso bilo ravno našem kvalitetu. Međutim, nažalost, što smo bliži tom savremenijem društvu, to je Evropskoj uniji, svakim danom smo sve bliži, samo što nismo tu. Mi postajemo sve veći kontejner za odlaganje nekih njihovih beskorisnih stvari i materija koji oni ne bi znali šta će s tim, gde je istekao rok trajanja, gde je to zaleđeno više nego što treba. E onda smo mi tu njima kao rezervna varijanta da mogu oni to na bezbolan način da nama, što bi se reklo, uvale. A sa druge strane, ljudi koji bi trebali to malo da povedu računa, o tome nalaze interes, jer to dolazi u gradove gde ljudi na bagatela način preko velikih sistema dolaze do hrane i cilj je da bude čovjek sit danas, da ne bi pravio eventualno neke probleme, neko pitanje. E sad, da li je to dobro za upotrebu, da li to nije dobro za upotrebu, pa jest, ko o tome vodi računa. A to u poređenju sa našom pravom, zdravom hranom, gde se koristi proizvodnja mesa od biljaka koje nisu genetski modifikovane, koje su sigurno dobre za buduća pokolenja, pravi nam probleme, jer ne možemo da plasiramo lako svoju hranu koja je zdrava, zato što ono je mnogo jeftino i kad se pojavi u oči drugog dnevnika akcija, 3 puta kad se vikne akcija i onaj penzioner koji je zaspao mora da se probudi i da vidi o čemu se radi, pa tu je odmah sutradan na tom štandu da kupi to, pa nema veze kako je. Rekao ste ovom prilikom na svoj način šta jedemo, a
čime hranite vi vaše svinje? Rekao ste imate 30 krmača prasadi u ovom trenutku, koliko prasadi, da li uspevate da sa svoje zemlje obezbedite dovoljno hrane za ili je kupujete pak? Pa sa svoje zemlje se obezbedi onoliko koliko može da se obezbedi, ali s obzirom da je velika produkcija životinja i osim svinja gaje se i tovni pilići nekoliko puta u nekoliko turnusa u toku godine. Nedostatak svoje hrane nadomećuje se na kupovinom, ali opet od svojih komšija, od ljudi koji to proizvode onako kako treba i u skladu sa uslovima i zakonima naše države. Mi strogo poštujemo zakone države kad treba da nešto proizvedemo i to plaćamo skuplje. E sad, nelojalna konkurencija čini svoje da jednostavno to nam bude opterećenje, ali šta ćemo, mi dalje radimo onako kako treba da se radi. Znači, vi garantujete za kvalitet onoga što vi proizvedete? Pa sigurno, jer ovo sve što se proizvede u mom domaćinstvu može da se skoro svaki dan proba na uređenim restoranima, kafanama i u proteklih 15 godina apsolutno nema nikoga ko nije bio zadovoljan sa tim. Na ovaj način ste delimično odgovorili na moje sledeće pitanje, na koji način distribuirate sve ovo što ovde proizvedete? Pa s obzirom da se držimo kvaliteta maksimalnog mogućeg, bez obzira na cenu proizvoda koja može da se postigne na tržištu u datom momentu, prodaja nikada nije problem. Znači, apsolutno sve što se proizvede može da se proda, samo što od te prodaje nekad se napravi veći ili manji uspeh, ali je plasman uopšte nije u pitanju. U neformalnom delu razgovora ste mi se čak i pohvalili da vaša prasad se prodaju po višoj ceni od prasadi proizvedene u drugim, da kažem, seoskim domaćinstvima, ali i za to postoji razlog. Pa sigurno, jedini razlog je kontinuitet snabdevanja i stalni i garantovani kvalitet. I to ništa nije čudno, jer vidimo i u svakim drugim vrstama proizvodnje i oblastima postoje razne vrste cena za razne vrste robe. Znači, saglasno kvalitetu. Tako da, saglasno kvalitetu, saglasno preciznošću, isporuci, tačnosti, dobijamo nešto višu cenu nego što je na pijacima, gde cenu kreiraju najčešće ljudi koji se bave preprodajom i onda naravno mora to da bude saglasno njihovim interesima. Građani kao građani ne kupuju prasiće uvek u istim tempom, istim intenzitetom. Zna se obično kad mnoštvo građana kupuje prasiće, to je u proleće kad neko kupuje da čuva za neku kasniju tamo upotrebu, da poraste da bude 100 kila i 120, a nailaze periodi kada građani nisu zainteresovani da kupe prase. Tako da u poređenju sa prodajom na pijaci i prodajom bez pijace, naravno, postiže se bolje cena. Malo je onih koji se hvale rezultatima koje postižu i definitivno na pitanje da li se taj posao kojim se bave isplati, u većini slučajeva je odgovor odnosno negativan. Kakva su vaše iskustva? Pa dobro, ljudi možda tako reaguju zato što u biti čoveka je da uvek može još i više. Jer je činjenica da kad bi sada neko pustio da uzme koliko mu treba, ne bi se znalo gde je mera, gde je granica. Znači, svako bi uzeo više od onoga što može da potroši za ceo život. Što se mene lično tiče, mog domaćinstva, mi smo sasvim zadovoljni da možemo na svom domaćinstvu da živimo od svog rada, da imamo slobodu, potpunu slobodu, da ne prodajemo slobodu za 200 evra kod nekog gazde, po znacima navoda gazde, i čovjek treba da bude zadovoljan sa onoliko koliko može da uradi i da proizvede. Jer koliko god da se ima, može još i više da bude. Iskustvo nam pokazuje da od kako se bavim ovim poslom u svojoj reži, ovako naše domaćinstvo živi sasvim dovoljno, dobro i samostalno. Da, ne mora da ide nikod koga da radi za neke pare ili da ga neko ugrožava, da ga maltretira, tako da kažem. Jednostavno, svoji smo na svome. Šarena slika na šumadijskim poljima. Na mnogim njivama još nije skinuta letina. Ima i dosta parcela na kojima je u veliku toku priprema zemljišta, naravno i onih na kojima je setva već obavljena. Pogledam ovaj period iza,
Možemo reći da je evo trenutno, kao i svake godine, negde u oktobru, na terenu Šumadijskog okruga situacija je jako raznolika. Imamo parcele gde je praktično već obran kukuruz, gde je urađena osnovna obrada zemljišta. Međutim, naravno, imamo i poljoprivredne proizvođače koji tek ovih dana završavaju berbu kukuruza. Ono što je karakteristično za Šumadiju jeste da se negde unazad, da kažem možda čak i decenijama, otprilike seje između 18.000 hektara do 22.000-23.000 hektara pod strnim žitima. Naravno, tu dominira pšenica. Zahvaljujući nekom našem intenzivnijem radu poslednjih godina, uspeli smo malo da promenimo, da kažem, i da uključimo tritikale i ječam ovas na naše parcele praktično da se seju, iz razloga što smatramo da posebno za stočnu ishranu treba koristiti druge žitarice, a ne hlebno zrno. Šta bih napomenula poljoprivrednim proizvođačima, znači ovo je deo godine gde praktično osnovna obrada zemljišta i predsetvena priprema su negde ključne za dalji razvoj strnih žita, tako da obrate naravno pažnju ukoliko je moguće da iskoriste sve biljne ostatke koji su bili pre strnih žita, da zaoru kukurozovinu, odnosno da unesu onu organsku materiju koja inače nedostaje našem zemljištu, ako je naravno naši poljoprivredni proizvođači zbog smanjenog stočnog fonda ne unose u dovoljnim količinama. Takođe treba obratiti pažnju na predsetvenu pripremu zemljišta, uraditi u momentu kada je to, da kažem, odgovarajući trenutak, jer naša zemljišta su jako specifična. Znamo da su to teža zemljišta, smonice, lepljiva su, prave se kajševi i ostalo. Znači, vrlo je bitno dobar kvalitet predsetvene obrade uraditi i naravno moram da napomenem da jesen, kao što je ove godine, ovako da kažem topla, može da znači da taj optimalni rok, negde 20. oktobar, može da se da upravo produži, tako da može setva sigurno ući i u novembar mesec i naravno imamo iskustva iz takvih setvi, dešavalo se da se seje čak i do kraja novembra i da rezultati budu zadovoljavajući. A koliko trenutni vremenski uslovi pogoduju se? Pa evo da kažem, ova kiša koja ovih dana evo pada ne nešto intenzivno, vrlo je bitna. Zalihe vlage u ovom periodu pred setvenom su jako važne, da kažem, za to inicijalnu fazu pšenice, da bi ona pripremljena ušla u zimski period. To je onaj početak bokorenja i to je neki stadijum kojim bi ona trebala da dočeka pre zimskih mrazeva. Vrlo je važna količina padavina, ne samo u oktobru, nego i u septembru i u avgustu mesecu, kao, da kažem, neka zaliha vlage koja će biti svakako u kasnim fenofazama doći do svog izražaja. Ova godina definitivno, odnosno vremenski uslovi ove godine, nisu bili pogodni ni za pšenicu, ni za kukuruz, ni za ostale kulture. Na osnovu ovogodišnjih iskustava, koje sorte pšenice su se dobro pokazale, pa da je ovom prilikom preporučimo ove sorte? Mi svake godine, kažem, znate sami, prisustujete našim danim poljima, makroogledima, gde stavimo sortiment različitih semenskih kuća. Svakako da bi napomenula da postoje izuzetne sorte koje se dugo godina gaje i ne izlaze iz upotrebe, Novosadske renesansa, zatim imamo naše Takovčanku, Studenicu, takođe imamo sorte pšenice koje se pojavljuju nove na tržištu, novih i stranih kompanija. Mi smo svakako uvek davali prednost našim sortama, upravo iz razloga što one uspevaju na našem području, našem podneblju i da kažem testirane su i uvedene su u proizvodnju upravo sa ovog područja. Međutim, ne mogu da ne napomenem da postoje zaista sorte nekih kompanija koje su izuzetno se dobro pokazale, pri čemu takođe napominjem da su to uglavnom sorte koje daju visok prinos na uštrb kvaliteta. Znači, ne radi se uglavnom o hlebnim sortama, nego o sortama gde se ide na količinu proizvedenog zrna. Osim dobre pripreme zemljišta koje ste pomenuli, još jednom da napomenem, odnosno da vi napomenete, da je neophodna i apsolutno primjena potpuno agrotehnike ukoliko, naravno, oni koji se ovim poslom bave žele da usevi budu koliko toliko dobri. Da, ono što je, da kažem, prednost eto, poljoprivrednim proizvođačima zadnjih decenija jeste što su preko naše službe mogli da odrade, znate i sami, već ponavljamo se često, besplatnu kontrolu plodnosti zemljišta. To je upravo ono, da kažem, jedna krvna slika, odnosno start, čime treba nahraniti useve, ne pričam samo o pšenici, nego generalno o svim usevima.
Tako da je u ovom jesenjem periodu jako bitno izbor mineralnih đubriva koje ćemo uneti pod pšenicu, odnosno pod bilo koji usev tamo s proleća, zavisi od plana setve. I generalno se pokazalo praktično da na našem terenu treba što manje koristiti kombinacije 3-15-ice, 3-16-ice, da našem zemljištu nedostaje fosfor. Taj fosfor je upravo ključan element u stresnim uslovima gde su mrazevi i ostalo, tako da treba unositi đubriva tipa voćkala. Iako se radi o ratarskim kulturama, to su đubriva koje su formulacije recimo 8-24-16, odnosno to ja prosto kažem našim poljoprivrednim proizvođačima, prilikom kupovine MPK đubriva gledati da srednji broj bude najveći u toj formulaciji. Od mikotoksina nije zaštićeno ni voće. Oni se pojavljuju i u voću. Pojavljaju se mikotoksini iz roda fuzarijuma, penicilijuma, aspergilusa. I ono što je karakteristično da upravo sama kiselost određenog voća uslovljava njihovo pojavljivanje, vrstu i količinu mikotoksina koje se pojavljaju u voću. Mikotoksini se ne pojavljaju samo na svežem voću, već se pojavljaju i na prerađevinama od voća. I ono što je karakteristično, da aflatoksin možemo da sretnemo svuda na voću, to su one male, sitne prevlakice koje stvaraju gljivice kao plesni, ali istovremeno srećemo i ohratoksin u trešnji, jagodi, breskvi, čak i u vinu. Interesantno je da posebna vrsta mikotoksina koja se zove patulin najčešće se sreće u soku od jabuke. Zerelenon se manje sreće u voću, ali ono što je bitno da znamo da u vinu, posebno u procesu previranja, pojavljuje se Aspergillus niger, koji bukvalno izaziva pojavu onih prevlakica, bukvalno kao one mace na vinu. Vrlo je bitno da poljoprivredni proizvođači, pre nego što krenu da prerađuju voće, bilo u sokove, bilo da ih prerađuju u sušnom nekom obliku, vode računa da biraju zdrave plodove. Ali pre nego što izaberu zdrave plodove, znači bez kvržica, bez oštećenja, moraju da vode računa u početku samom kada krene vegetacija o procesima zaštite. Posebno da obrate pažnju na promenu vremenskih prilika. Jer za razvoj mikotoksina, u zavisnosti od vrste mikotoksina, pogoduje i visoka relativna vlažnost vazduha, a istovremeno pogoduje i visoka temperatura, u zavisnosti koji je mikotoksin u pitanju. Naši poljoprivredni proizvođači moraju da obrate pažnju da pravovremeno, znači, zaštite svoje proizvode od voća koje u ovom vremenu spremaju.